Okay. Robert, vielen Dank, dass Sie heute die Zeit genommen haben und Glückwunsch hier zu sein. Was, Sie kennen Nordirland natürlich sehr gut. Was erwarten Sie vom Spiel? Sigurno da znamo dobro Sjevernu Irsku samim time što smo igrali dva puta u Ligi Naciji sa njima, dosta uspješno, jel, oba dva puta smo pobijedili, tako da sigurno da znamo sve o Sjevernoj Irskoj. Imamo neku laganu malu prednost zato što igramo u Bosni i Hercegovini, ali sigurno jedna je vrlo teška utakmica koja sigurno niti malo lagano da se prođe, ali vjerujemo u to da možemo. Jel? I samim time što oni su i kroz ovu grupu igrali jako dobro, možda samo zadnju utakmicu koju nisu protiv Njemačke, ali inače u globalu su bili jako dobri u ovoj grupi za evropsko prvenstvo. Tako da sigurno očekujemo jednu dobru utakmicu, a vjerujemo normalno da smo, da ćemo proći i da ćemo igrati finale. Was sind die Stärke des Nordirland? Pa jedna ekipa vrlo organizirana, jedna ekipa koja igra već dugo godina zajedno, tako da sigurno koja se zna jako dobro, koja igra momčadski, koji svi igrači manje više igraju po engleskoj ligi, tako da jedna sigurno jedna dobra i dobro ukomponovana ekipa, samim time što imaju igrače koji već sigurno već drugi ili treći ciklus igraju zajedno, tako da će sigurno biti to njihova najveća snaga, samim time oni i dobro znamo da igraju jako dobro i sa tim dugim loptama koji jednostavno imaju odličan skok, prekidi su im jedna od boljih strana, tako da sigurno je jedna dobra reprezentacija koja može sa svakom reprezentacijom igrati. In der Nations League haben Sie schon zweimal gegen Nordirland gewonnen. Ist das ein Vorteil dieser Erfahrung oder bedeutet es mehr Druck? Pa sigurno da dobro da znamo, jel, i sami po time te dve utakmice smo pobijedili, znači već sam i to na početku rekao da je to sigurno bitno, ali to je nova, sasvim nova utakmica, tu je jedna utakmica ili si prolaziš ili ispadaš, tako da ćemo sigurno to na jedan drugačiji način i pristup i sve morati imati da bi dobili jednu veliku i dobru reprezentaciju kao što je Sjeverna Irska. Yes, vielleicht Favoriten in der Path B. Ist das Vorteil oder bedeutet das auch mehr Druck, besonders zu Hause? A Druck, sigurno da pritisak je uvijek tu. I pritisak samim time što mislim da nismo odigrali dobru grupnu fazu, pustimo sad Ligu Nacije gdje smo došli do toga, ali nismo odigrali onako kako može Bosna i Hercegovina u grupnoj fazi, tako da sigurno da će biti puno pritiska, ali ipak i mala, ipak je to prednost kad se igra kući, tako da sigurno da su i igrači, svi će biti super motivirani, ima još jedan dosta veliki period do te utakmice, ali pritisak je sigurno veliki. In der EM-Quali hat Bosnien ganz stark zu Hause gespielt, es war schwieriger auswärts. Ist das auch ein Vorteil, dass man so gut zu Hause oft spielt? Pa dobro, Bosna i Hercegovina stvarno i godinama, ne samo od kad sam ja tu, sigurno igra kući jako dobro i sigurno da će to biti jedna od naših forsa, znači jedna od naših prednosti koja je tu, samim time što su momci kad igraju kući sasvim drugačije nego na strani, tako da možemo reći da je to jedna prednost za Bosnu i Hercegovinu. Das ist nur ein Spiel ist, ein Semifinale, ein Halbfinale. Wie ist das als Trainer zu vorbereiten? Pa nemaš sad tu puno se pripremaš se samo za jednu utakmicu, jel? To je ta prva, onda ćeš imati ako prođeš 5 dana do druge, ali sigurno to je knockout sistem, tako da sigurno da nema više ispravaka, tako da moraš biti tad u toj utakmici super i spreman i taktički, i fizički, i psihološki, tako da bi tu utakmicu dobio. Während der Quali sind Sie kurz weggegangen, dann sind Sie jetzt zurück. Wie froh sind Sie und was für Vertrauen haben Sie in Ihrer Mannschaft? Okay, mislim da Bosna i Hercegovina ima dobru ekipu, mislim da atmosfera nije najbolja samim time kad se nije u grupnoj fazi tako dobro odigralo, mislim da mi između igrača stvarno
Nema nikakvih problema, oni su sigurno svi željni igrati na jedno veliko takmičenje kao što je Evropsko prvenstvo, tako da vjerujem da će sve dati ove dvije utakmice za pravo prvo normalno, koja je najvažnija, to je Sjeverna Irska, i ako to bude, ja mislim da onda možemo očekivati dobar rezultat. Es könnte ein erstes Europameisterschaft für Bosnien sein. Was würde das für das Land bedeuten? Pa jedan put su bili na svjetskom prvenstvu u Brazilu, jel, to je, onda se to stvarno slavilo i sigurno jedna velika stvar za Bosnu i Hercegovinu da otiže opet na jedno veliko takmičenje, a to je evropsko. Ako to bude, ja mislim da sigurno da će puno značiti za sve njih i ne samo ljude koji su u savezu ili koji su u nogometu, nego normalno i za one obične koji navijaju, i tako da sigurno da će to biti jedna prekrasna stvar. Was für eine Rolle spielen Miralem Pjanić und Edin Džeko und ihre Erfahrung? Pa, i Pjana i Džeko sigurno su igrači koji igraju u velikim klubovima, i u Romi i u Juventusu, gdje su sigurno jedan od najvažnijih ili najvažnijih igrači tamo, sigurno da oni znači jako puno reprezentacije, normalno ako njih dvoje budu najboljoj formi, ako njih budu motivirani kao što su bili u punim utakmicama, onda može Bosna i Hercegovina očekivati prolaz. Letzte Frage. Ich glaube, ihr seid der einzige Spieler, der vor zwei Länder in einer WM ein Tor geschossen hat. Was würde es Ihnen bedeuten, Bosnien bei einer EM zu trainieren? Pa dobro, imao sam tu sreću da sam mogao igrati za reprezentaciju, imao sam dosta tih jedno evropsko i ne znam četiri svjetska, sigurno da su to velike stvari, sigurno kad bi mogao otići sa Bosnom i Hercegovinom kao trener, to bi mi sigurno bila jedna od kruna moje trenerskog posla. Top, vielen Dank.